Pozdrav svima ljudi, dobro došli u novu epizodu. Danas, kao što vidite po naslovu, spremili smo jednu životnu priču o nekome. O novom, ovo će biti verovatno neki serijal, priča o Mrkoju ili život Mrkoja. Dobar dan, ovo je Mrkoje. Šta je ovo, druže? Gledajte, ovaj samo skin, kakav profil, znači hoda kao pingvin. Muž koji nosi rozo plavo, pas je, mislim nije ni muško više, možda možda je muško, ali je pas. Sve u svemu, danas ćemo da snimamo njegovu malu pričicu. Tako da, eto. Evo, ako zanima ove ljude što baš ono vole da igra vole da igraju Adopt Me, šta ja sve imam u svom backpacku, imam, znači ovo su mi sve petovi. Onda imam ovo sve. Imam ova kolica što ne znam za šta će mi ovo. Imam ovo od vozila i toys ovo i gift ništa. Tako da idemo sad tamo negdje, a mi prelazimo na priču Mrkoja. Znači, gdje će prvo Mrkoje da ide? Mrkoje ide u centar. Znači, prva epizoda, ajde nek bude trejdanje, da vidimo šta, da li može Mrkoje da ubedi ljude da se trejdaju. Znači idemo, trčimo i mi se vidimo kad mi ostajemo u centru. Ima dosta ljudi, naravno, uvijek. $1 tribunale. Pa nećeš dobiti. Aj, prvi će ovaj biti lik. Aha, evo ga. Vidimo šta on stavlja. Oh my god, ovo neće biti dobro. Ajde, mi mu damo ovo. Damo mu ovo i damo mu... On je već rijekto. Idemo na nekoga što mi izgleda ono... Da nema dobre baš petove, mislim ove. Ove da možeš da ih jašeš. Evo, ova je prihvatila trade i da vidimo šta ona hoće. Ova će staviti ovo. Jao. Nemo šta ona kaže. Aceptala je trade. Na sačke. Ne bih ja ovo prihvatio. Barem da sam na mom mestu. Ja ne bih ovo prihvatio. A? Ne, brate, ne. Loša životinja, dajem njoj 4, ona meni da ha. A ne može to ta... E, ti... Pingvin! Pa i ja sam pingvin! Mislim, ne znam šta je ovo, druže. Aj ti trade. Nećeš, dobro. Ovo sam već trejdo. Ovo vidi ovog sa kornjačom, hoću to. I ovi profi što gledaju video, profi su za Adopt Me. Recite mi kako se dobijaju ove životinje što ja... Aaaa, jašeš! Ti mene gaziš, jeli? Znači, ti si upravo zgazila Mrkoja. Sad ćeš ti da vidiš. A? Ko je sad brži, a? Samo što ne znam da upravljam. Aj, fuck. Neko me pitao za trade, tako da... Ajde vidimo. Ne. Ajde ga pitamo za formulu i za ovo i za ovo. To je to, a? Može to.
mogu, ne mogu, morati... da tuši. Evo moje kuće, ulazimo u kuću. I prvo idemo da ga okupamo, znači kao da mu bude lepo pred spavanje, kapirate. Nećemo igrati minigame. Hvala za pla... Aha. Sačekajte. Pick up pet, drop pet i ajmo mi tamo. Opet izlazimo iz kuće i... Bratpo, idemo do tamo, javljam vam se kada stignemo. Mislim da smo na tom mjestu, ljudi moji. Prejdanje! Eh, onda neću, šta je ono... tu smo, hot spring smo... Znači ti tu, da nisi otišao. Jer ja odoh pa će vapa. Ili ću da učimo da plivamo. Sljedeći epizod da učimo mrko je da pliva. Lol. Hot spring smo završili i to je zapravo sjajno. Kašljut. E, bam, druže, opet plivamo, što bi išli mi preko se pliva, druže. Ima plivanja, druže. Sljedećim klipom ćemo da istražujemo ove. Pola ovih prodavnica nisam ušao sam jedino, možda u pet shop i to je to ono. Da, u pet shop sam ušao da bi kupio životinju ovu koju sam dobio i ne sviđa mi se, druže, ne sviđa mi se, šta hoćeš, tako. Možda se menja u vozilima auta, let's go the camping, to isto znam. Tako da blizu smo isto kampa. Kako se ovo pokloni, šta je to? I to ćemo da istražimo, znači sve ćemo da istražimo, ljudi dragi moji. A uje ovaj brz. S 3 minuta počinje ova nova igra. Mi nećemo sad... O, jel... Oh my
god, kako su dobro uradili ovaj camping mjesto. Valjda je ovo camping mjesto. Ja, možda i nije. Da istražim ovaj podrum. Jer je podrum. Podrum. Oh my god, ušli smo u podrum. Valjda. Ima li koga u podrumu? Uhuhu. Ne znam. Što je u podrum? On za candy je celo kupuje. Aj. Pa kako nemam druže? Nemam to. Evo. Šta sam ne dobi? Šta je to? Jesam? Šta sam? O, druže, al sam nenormalan. Što se čulo? Neko je počeo da priča, ali nemam veze, ljudi. Idem, Mrko, neću opet u podrum. Neću opet u podrum. O, vidi što je njemu lijepo pas. Pa to mi treba takva životinja, ne ovo moje, ovo, be. Druže. E, baš me onda zanima kako su radili camping mjesto. Jer ovo zapravo nije camping mjesto. Što je čudno, mislio sam da jeste. Tu. A evo ga. Pa nisu ga ništa ne radili, kako se meni čini. Sad se i tu... Tušira se... Daj, brate, daj, ti me ne zezaš, majke. Ja odem na kamp. Oh my god! Što je ta životinja? Evo, ma ne, šanse. Spavat ćeš... Ne, neću ja da spavam. Beži bre tamo. Neću ti tu spavaš, ono... Pa neću ja! Gdje je meni životinja? Ono... Nije došlo, spava ne živa. A možeš ti tu da legneš? A možeš. Ti ćeš tu sad da spavaš. Samo što ćemo izgledati video, ljudi moji. Tako da, a to će vam, bre. I se završio to. Jesi. Znači, ljudi moji... Ovaj video je trenutno sad završen, ako vam se svidio video sa Mrkojem, lajkujte video, subscribeujte se na kanal, kliknite zvonce za notifikacije, a mi se vidimo u sljedećem videu. Lijep pozdrav i ćao!